Danas 60 zemalja sveta sprovode program Eko škole, koji je u 2011. godini bio u pilot fazi, a u školskoj 2012. i 2013. godini, uz podršku Centra za promociju nauke, započeto je prijavljivanje prvih škola u Srbiji. U Srbiji je u ovaj program uključeno 16 škola, među kojima je i osnovna škola Simeona Ranicki iz Stare Pazove, kao prva škola u Vojvodini u kojoj se realizuje ovaj projekat. U sklopu razvoja projekta, pored formiranja Eko odbora, pristupilo se i formiranju Eko patrole, koju čine učenici, a u planu je i izgradnja ekološke učionice. Negde naša ideja da ta ekološka učionica bude, ima mogućnost da se i ta proizvodnja energije od sunca, da može da se prezentuje deci, znači iskoristi, takođe skupljanje kišnice u smislu štednje vode. Učionica bi trebala da ima, znači, neke klupe, trebalo bi neki mali kao amfiteatar u kojem bi deca mogla neke praktične radove da rade tamo na licu mesta, i to je jeste možda u sklopu ovog programa naš najveći zalogaj koji mi očekujemo da ćemo, nadamo se da ćemo realizovati to. U školi Aranicki organizovane su brojne akcije koje imaju za cilj razvijanje ekološke svesti učenika. Pre kraja školske godine pravili smo ekološku jelku od kutija za jaja, pravili smo zatim Sneška Belića isto od plastičnih čaša, a imali smo i ekološki maskembal. Pored toga skupljamo staru hartiju, već smo skupili preko 4 tone, sad počinjemo i sa prikupljanjem tetrapak ambalaža. Nedavno je u školi otvoren konkurs na temu Eko kodeks. Najkreativnije eko poruke ući će u uži izbor formiranja Eko kodeksa škole.